I pozdrav Gari i dobrodošli u prvi kripto portfolio u 2020. Naša nedeljna emisija gdje pričamo o Bitcoinu i kriptovalutama. I kao i uvijek na početku, naravno da se zahvalimo kompaniji Ether.rs, koji će možete kupiti Bitcoin, Ethereum, Bitcoin Cash, Litecoin itd. I za sve to imate naravno link dole. Sada pre nego što krenemo, naravno srećni svima praznici, nadam se da će nam biti zanimljiva ova kripto godina. I tako sam i hteo da je počnem, u smislu malo da pogledamo neki moj portfolio kako sada trenutno izgleda, ono u procentima i šta čuvam, šta planiram da menjam i tako dalje. Mislim da ćemo možda vesti ako nešto bude izvučiću, ali mislim da se koncentrišemo na to i naravno vi da pišete u komentarima šta vi čuvate ove godine i šta planirate da radite, da li imate neke planove. Moj plan je generalno, ajde stvari da vidimo portfolio, dakle 62% Bitcoin, to će verovatno tu negdje da ostane, možda da ode na 70-ak, mada vidjet ćemo. USDT, nemam USDT, nego je ovo kao prikaz samo dolara koliko imam, u smislu 14% imam dolara. Zašto? Ako se desi da ovo padne još niže, bolje biti spreman. Ako se ne desi, opet ostaje neki novac sa kojim možda se traduje ili da stoji tu za svaki slučaj. Od nekih altova, Ethereum je najveći, skoro 10%, znači 9%. Plan je da se on uveća i da bude dovoljno za samostalno stejkovanje, odnosno nekih 32 coina da budu slobodni da mogu da ih odvojim za to. BAT je naravno uvek tu, uvek nešto stiže od BAT browsera, znate da smo snimali onaj klip, pa od affiliate uvek stiže nešto. Malo sam sa BATom i tradeovao, tako da je tu ostalo to. I plan je da ove godine nađem neki coin sa kojim ću malo više tradeovati. E sad, ne ono sedeti ceo dan ispred ekrana i tradeovati ono, do iznemoglosti, nego jednostavno postavim neki trade, ako prođe super, pa opet staviti drugi trade niže i tako, ono lagano, može čak i nekoliko tradeova mjesečno samo da se napravi, opet da se napravi eto, neka zarada. Tako da je to cilj što se tiče tog tradeovanja, ja to na taj način radim, ne radim daily trade da se im po ceo dan ispred kompa jer nije zdravo za mozak, a i iskreno nemam te živce. Idemo dalje, tu je naravno i Zen koji je skoro išao do 9 dolara i nisam bio kući, hteo sam da istradujem, ali šta da se radi. Nisu bili postavljeni orderi jer prošli put kada su bili postavljeni, greška se napravila. Library nešto što je mnogo, mnogo skočilo u zadnjih nekoliko pa nedelja u suštini i nešto što dokazuje nepredvidivost tržišta. Znači vi ste imali library na stotinak satošija, sad je nekih 400, znači puta 4. Desilo se to da je ono kao zabranjeno youtuberima, zabranjeno da snimamo, znate da sam ja dobio strajk i sve to. I odjednom library skače. Library je najviše skočio zato što je manje više od tih platforma imao možda i najspremniju platformu, najozbiljniju. To naravno stoji, zato kažem uvek coinu koju uložete treba da ima neki development, a sad možda se nešto desi, možda se ništa ne desi. Evo ovdje se, na primjer, nešto desilo i onda je zato library toliko iskočio u portfoliju. Generalno imam ga malo i tradujem i sa njim isto to kad skoči, prodam, spadne i tako dalje. Tako da library je tu, sve ove klipove koje gledate kod mene možete gledati tamo, tako da zapratite i tamo za svaki slučaj ako YouTube ponovo počne da se pravi pametan, a i snimit ćemo par klipova ovog mjeseca u saradnji sa njima. Idemo link je tu i ajde kažem DCR isto ima nešto. E sad, ovo ostalo je toliko sitno, ali eto čisto da vidite screenshot, nešto ETC-a, nešto za coina, nešto Nexus-a, Ripple imam samo ono što ste mi vi poznali u live-ovima kao donacije, BNB, nešto skupilo na Binance od afilijeta, sitno, Cardano isto donacija sve, Kalisto, EGMUB, kao više smešno je gledati. Tako da, otprilike to je to od portfolija. Neki cilj za portfolio u narednoj godini jeste proširenje Ethereum-a, to je da kažemo glavni cilj, pošto sam ovo za Bitcoin što sam hteo za prošlu godinu ispunio, možda ću malo proširiti količinu Bitcoina, vidjet ćemo, naravno sve zavisi od one cene. Onih 14% što je u dolarima, volao bi da smanjim, da bude 10% ili možda čak i manje, da pređe u neku valutu, ali čekam neki pad. E sad da se okrenemo da vidimo šta se ovdje dešava sa cenom. Ako ste pratili, zadnjih par dana nije bilo ni dosadno uopšte. Pali smo ispod 7000 ponovo sa jakim volumom i onda smo se vratili sa jakim volumom i napravili ovaj lepi reverse apart pattern. Dakle, pad, pa skok.
Tako da dobro je da se desi ovaj skok, dobro je da smo ovako se snažno odbili od ovog nekog minimuma 6850, tako da to je generalno dobra stvar. Ono što nije toliko dobra stvar je količina volijuma koju ovdje možda vidite, da opet nema ničega. Tako da očekujem ponovo ili drastičan pad ili drastičan skok, a preći biti pad, ne nešto sad, mislim kažem drastično, ali tipa ovo, pad od 200-300 dolara sigurno, gde to može lagano da se desi jer se trenutno ništa ne dešava. Ako pogledamo druge coine, ako pogledamo Bitcoin Dominance, on je ovdje na 68%, 24 milijarde ovdje, ali opet to je ono i fake volume uračunati itd. itd. I to nije ništa posebno s obzirom da smo imali sve ovo. Vidimo šta rade coini, Dogecoin 20%, opa, imamo Stratis skokić 6-7%, ovaj scam, Komodo se malo trgnuo, ali ništa, nešto posebno, ETC se dobro drži, ali i Monero prešao 50, to je dobro. Monacoin, jedno čudno stvorenje, i otprilike ništa posebno. Vidimo što se tiče padova ovdje, ništa, nešto 2%, jedan ovaj Educare da je pao, ostalo sve nešto, da kažemo, normalno. Ajde vidimo Gainers and Losers. U zadnjih, vidi ga Sumo Coin, 40%. To sam pre majnovo, osjećam se. Ajdemo od padova, ništa nešto posebno, ajde upacimo 7 dana, to je malo relevantnija brojka. Ništa nešto poznato što se mene tiče, Dash Cash, Swissborg, Native Coin, znači potpuno nepoznati coini. Evo ga library ovde, već nekoliko nedelje se nalazi tu, evo ga čak i Horizon. Tako da ima malo i veći coina koji su skočili. Salt koji je bio toliko hajpovan, nova revolucija, nova revolucija, evo ga samo pada. Baš ga dugo nisam pratio, znači pa je to 13-14 dolara je bio. I sad ga nema nigde. 4 centa, jadni ljudi. E sad, što se tiče nekih vesti, ostavit ćemo to za neki drugi video. Ono što sam hteo je neke negativne stvari što sam primetio, čisto malo da krenemo, da ne budemo sve ono super pozitivni, ali pogledajte par ovih klipova. Znači, gledao sam kod ovog dečka i kod ovog dečka. Gde su, evo ovaj pre 5 dana bio, ovaj pre mjesec dana, baš sam te neke novije klipove. Gde su pokušali da koriste Bitcoin u zadnjih 24 sata. E sad, ovaj dečko je, čini mi se, bio u Amsterdamu. Jedan od njih je bio u Amsterdamu, ovaj mislim da je to ovaj, ili tako nešto. U suštini, pokušali su da koriste Bitcoin u 24 sata, da sve plaćaju njime, i prevoz, i sve, sve, sve. I vidjet ćete koliko su failovali i koliko nisu mogli. A ono što je meni tu najzabrinjavajuće bilo kod ovih videa, je to što u nekim radnjama je moglo, ali sada više ne može. I ne znam ko je od njih pitao od kad kao ne može, oni tipa rekli od letos ili od pre mjesec dana ili tako dalje. Tako da, ta prihvaćenost je u suštini pala, što uopšte nije dobro. Još jedno upozorenje, ovo su sve prevare, tako da nemojte, molim vas, to da radite. Svi neki live-ovi se tako javljaju i jedan od razloga možda što YouTube nas i skinuo je što se mnogo skemera pojavilo, pa je to 3,2 hiljade ljudi gleda. Sad, to je 100% skem da gleda toliko ljudi, znači to su oni natrpali botovi, popunili 3000 i možda stvarno gleda 200 ljudi, a njima je dovoljno 5 čovjeka da su peca i to su pare. To je neka negativna stvar koju sam primetio, jer ako treba Bitcoin, s jedne strane je dobro digitalno zlato, ali opet, ako je digitalno zlato, taj prefiks digitalno bi trebalo da znači da se lakše koristi od pravog zlata, što znači da lako možete da ga potrošite. Što je i cilj kod Bitcoina, te transakcije koje su lagane, slobodne, gde stvarno možete skenirati QR kod i pošaljete, dok kod zlata, mislim, neće se nositi zlatnike u džepu. Tako da ta prednost Bitcoina da može se koristiti za transakcije mora da postoji i mora da bude vrlo, vrlo jak faktor. Tako da mnogi su skinuli Bitcoin i to nije dobro. Pravio je Cointelegraph sličan prilog, tako da možete i kod njih to da gledate. U suštini, meni je ovdje jako loše što su neki imali, a sada nemaju. Ovaj dečko za malo da umre od gladi, nigde nije imao da nađe hranu da kupi Bitcoinom. Tako da na kraju mislim da je odustao.
i otprilike to je neki problem. Što se tiče vesti, neke ih ovde, ostavit ćemo ih za neku narednu epizodu. Cilj je da ove godine, što se tiče ovog kanala, bude više klipova, više nekih možda tematskih klipova, da je pričamo o nekoj temi. Možda ja da probam 24 sata od Bitcoina da živim, recimo u Nišu barem, da vidimo da li to može. Tako da, teo sam neke tako tematske klipove, neke, možda više tutoriale, ponovo za početnike, jer 2020. je, ja kad sam pravio one tutoriale, dosta stvari se promenilo, tako da, hteo bi da updateujem to. Sa Etsadom smo proširili saradnju, oni sad rade neki instant buy, vidjet ćete i to, čekaju samo da završe da provere još jednom sistem, pa ćemo snimati i to. Tako da, želim da se baziram još više i na konkretnim stvarima, na nekim temama, i tako dalje, i tako dalje. Tako da mislim da će biti zanimljiva kripto godina. Svakako, bliži se Halvening, to je veliki event. Šta god se desilo sa cenom, to je svakako veliki event za Bitcoin. Tako da pišite u komentarima šta vi čuvate za ovu godinu, koji su vam kripto planovi. Vidimo se naravno u sledećem klipu.